Pa naše je da čekamo da ovo prođe, teren mora da se održava, jer svakog trenutka može doći do nastavka i mi se nadamo da će doći do nastavka, jer nije džabe rečeno da je fudbal najvažnija sporedna stvar na svetu i tako u većini sela u Srbiji je to ostalo da je jedina stvar gde se ljudi bukvalno vikendom okupljaju i da se tada nešto dešava kada se odigravaju fudbalske utakmice. Mi u fudbalskom klubu Venčani, pošto imamo tu sreću da nam se teren nalazi pored reke Turije, tako da nemamo problema što se tiče kada su suše i ostale kišno vreme, jer ujedno imamo odličnu drenažu urađeno, tako da je na nama samo da ga redovno održavamo, jer bez održavanja, ako ga pustimo i ove teren da se ne pošiša na svakih 6-7 dana, odmah imamo problem. Jedan od retkih ljudi koji se vratio u rodno selo, iako je Jovica Damjanović imao i evropsku karijeru, da tako kažem, fudbalsku, i povremeno igra u lokalnim klubovima, ali se bavi i trenerskim pozivom. Vašim povratkom u fudbalski klub stvoreni su mnogo bolji uslovi u saradnji sa meštanima koji su vam u tome pomogli, a i ostvareni su rezultati koji su već posle prve godine označili plasman u viši rang. Pa znate šta, meni je futbal mnogo toga pružio u životu, red je da ja malo vratim futbalu. Vratio sam se u svoje selo jer sam tu proveo lepe trenutke detinjstva i na poziv, iako imam dosta obaveze jer sam trener u Srpskoj ligi Beograd fudbalski klub tek i upravo završio UEFA licencu, na poziv prijatelja drugara iz sela svog, pošto se vratio tu da živim, odlučio sam, jer me, znate kako, ja sam prve svoje fudbalske trenutke napravio na ovom terenu, bolela me je nekako u dubini duša da teren i da je fudbalski klub gotovo ugašen. Kada sam ja i, znači, ne samo ja, jer nijedan čovek ne može ništa sam da uradi, i dosta ljudi koji se iskupilo oko te ideje da napravimo, jer najbitnije je prvo napraviti uslove i infrastrukturu za igru, da bi mogli da privučemo ljude da dođu, da vide da se tu nešto pozitivno dešava. Tako da kada smo mi došli u klub, bukvalno fudbalski klub 6 meseci se nije takmičio, nije imalo struje, ni vode, ni dresova, ma ni jedna knjižica nije bila registrovana. Uz naše stvarno veliko angažovanje i plus dosta ljudi koji su shvatili naš entuzijazam za tim i videli da imamo veliku volju i želju, mi smo naravno uz pomoć opštine, sportskog saveza i fudbalskog saveza uspeli da obezbedimo priključak struje, da teren vratimo, da bude, ja smem slobodno da kažem, najbolji u opštini, da uradimo mnoge stvari koje nisu urađene u prethodnih, pa ne znam, od osnivanja fudbalskog kluba Venčani, osnovan 1973. Neke samo detalje mogu da kažem, to su ove mreže prvi put što su postavljene u bojama kluba i za jednog i za drugog gola, da ne bi imali problem oko odlaska lopte, sređena voda, novi tuševi postavljeni unutra, česme, dresovi, u planu su nove kućice, postavljene bandere za postavljanje nekih reflektora, jer znate kako, ovo je selo, ljudi preko dana rade da bi se i ove iskupili uveče kad možemo i da se družimo i da kao, po znacima navodnicima, navodnika, treniramo, to može da bude u večernjim satima, zato tako smo i pokušavamo da postavimo. Naravno, vidite tamo iza nas, postavljeni su stubovi za tribinu, naravno ovaj pandemija, epidemija, ne znam nija kako je ko zove, nas je malo sprečila u tome, jer bi do sad bilo natkrivena ova tribina i postavljena tri reda stolica, gde bi ljudi i meštani stvarno se osjećali
dosta prijatno i lepo kada dođu, da li je sunce ili kiša, znači jer to im je jedini doživljaj u ovom selu. Plasman u viši rang je ostvaren. Ima li uopšte naznaka od nadležnog fudbalskog saveza da li će liga početi, ko će činiti i kako će izgledati takmičenje? Pa naravno, to sam zaboravio da kažem, ne mogu da se setim. Ja ovo ne pričam da bi neko kudio, nego da bi ujedno izrazio zahvalnost ljudima koji su fizički, finansijski i ostalo, na ostale načine svojim prijateljstvama, vezama pomogli ovaj klub da dođe u ovo stanje, jer mi smo prve godine kako smo došli ostvarili plasman iz opštinske u međuopštinsku posle, mislim, 9 ili 10 godina od kada je Renčane ispalo u opštinsku ligu, gde smo završili takmičenje bez poraza. Isto bih htio da naglasim da većina, uglavnom 95% mogu reći, je igrača koji su iz mesta. Naravno, pošto nas ima tu, ja i još 2-3 drugara koji su igrali neki ozbiljniji fudbal, pa smo onda na naše drugarstvo, oni su došli tu nama da pomognu isto, jer to nam je ponos da svi su gotovo iz mesta koji igraju. Plasirali smo se u međuopštinsku, gde smo u prvoj polusezoni zauzeli zavidno treće mesto i posle toga kada je trebalo da se nastavi prvenstvo, došlo je do prekida prvenstva. Što se tiče nekog dalje plasmana i nekih želja, ja znam da svi bi ovde voleli da mi idemo u veći rang, znači u Šumadijsku ligu, po infrastrukturi i ostalom mi zaslužujemo to, po ovome što vidite i unutra, ali ja mislim da mi još nismo sazreli za to, jer ja imam dosta iskustva i dosta ljubitelja fudbala pamti, fudbalske klubove Badnjevac, nemam pojma, Polet Mirasaljci, koji su isto tako preskakali i sada su ili postoje ili igraju najniži rang. Zato mislim korak po korak da ne dođu neki novi klinci, da imamo i finansijsku i igračku stabilnost, jer znate kako, ipak je najbolje da većina ljudi bude iz svog mesta. Što se tiče početka, ja mislim da će prvenstvo 90%, koliko imam informacije, 15. avgusta treba da počne prva liga Srbije i treća liga, a koliko ima informacije, negde oko 22. ili 1. septembra treba da počne ove niže, naravno bez prisustva publike.